Unawatuna, jedno od najpoznatijih letovališta na jugu Šrilanke. Ovaj mali raj ušuškan je u mirnoj laguni gdje talasi nisu divlji kao na većini ostrva, pa je savršen i za kupanje i za odmaranje. Poznata je po širokoj peščanoj plaži, palmama i atmosferi zbog koje ovdje svi ostanu duže nego što su planirali. Unawatuna nije samo plaža, da se razumemo, to je i osjećaj opuštenosti, miris začina iz restorana na obali i onaj miks lokalnog i turističkog života gdje svako pronađe svoj ugao. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video, s vama su turisti, moje ime je Milan, ovo je Tanja i vi se nalazite zajedno sa nama na Šrilanci. Ljudi, smestite se udobno, uzmite vaše omiljeno piće, vaše omiljene grickalice i krećemo. Ljudi, pozdravljamo se sa Hikaduvom, pozdravljamo se sa našim smeštajem. Koga zanima, ostavit ćemo link, možete rezervisati. Mada vruće je u sobi, moram priznati. Tako da ne znam, možda evo preporuka za 1-2 noći maksimum, a onda da idete dalje. Tako smo i mi uradili. Eto. Idemo dalje, čeka nas Unawatuna. Ljudi, krenuli smo u Unawatunu i svratili smo onaj lokal, ako se sećate, gdje smo doručkovali pre neki dan. U Hikaduvi. Ko nije gledao Hikaduvu, obavezno da posle ove emisije pogleda Hikaduvu, nemoj da propuštate to. I u ovom lokalu ima ovaj prelepi zid sa raznim natpisima. A evo ga naš. Znači, pozdrav iz Srbije, Tanja i Milan, 6.3.2025. Tako da, koliko budete ovde, stavite nam srce. Thank you, bye bye. Ljudi, stigli smo ispred naše vile, evo je ovdje, ovako se zove Pil Seli. Ljudi, mi živimo u selu, ali u selu. Vidi ovo. Hello! Ovdje nam je stočić, ovdje nam je još jedan mali stočić, dve ove foteljice. Ovdje imamo mini kuhinju. Imamo ovaj plinski šporet, sudopera, tanjiri, čaše, sve živo, ne znam ni ja šta sve. Uglavnom ima, da, šerpice, tiganji, super, sve ono što nam treba, ovdje je plinska boca. Sve ono što nam je potrebno, daska, ma odlično. Frižider, to jest ovdje gore, ali je krenuo dim, pogledaj. Zamrzivač, ovdje nam je frižider naš, odlično. I idemo dalje. Ovdje nam je znači naše kupatilo. Evo ga. S desne strane nam je WC šolja, pravo je tuš i ovdje je jedan umivaonik. I još pravo je spavaća soba. Imamo peglu i fen. Znači ljudi, imamo sve što nam je potrebno. Evo je, znači evo ga krevet, gore je ventilator, a imamo i klimu. I prozor. I prozor iza toga? To nisam ni video, brate mi. Dobro. To je to. Idemo dalje, još nije gotovo. Tada! Znači imamo malu... Ovo mi je najlepši deo. Mali vrt. Ovo? Jo, evo ga gušter, evo ga. Uplaši ga, otvorim vratima izaći. Dobro. Ljudi, ima malo životinja. Ode nam pod krevet. Pa znam, ali dobro, izaći ću. Pa znaš šta je fora, što ovdje ima lufta svakako da... Da, ništa, tu nam je znači mala ova naša terasica, 2 stolice, stočić. Ima čak i ovo ulje, pogled protiv komaraca neko ili ono, nije ulje nego ono što se prska. Gazda nam je rekao da zatvaramo vrata od terase. Od šta je rekao, od 5 popodne, tako, do 7 ujutro? Pa od prilike, zato što da.
Zato što ima majmuna i ima onaj veliki gušter, kako se zove? Mali, rekao je mali, svega 5 metara, ovo ali lepo je mnogo. To je to, cena? Koliko košta? Ovo je novo. On je rekao da su skoro renovirali, da je ovo novije i da mi smo platili $170 za 9 dana. $170 za 9 dana, za 2 osobe. Malo je dalje, ali mi smo to i tražili da ne bude na glavnom putu. Imamo nekih 15-20 minuta do plaže, da se prošetamo. Ja sve mislim da ću vidjeti majmunče, znaš? Jako da vidim zmiju tamo, nije ono. Gde? Ne, nemoj molim. Majmuna ćemo vidjeti sve. Ima mnogo majmuna, kaže, i to je to. Dobro, guštera, to je normalno, jedan nam je ušao, s njim ćemo spavamo, ako ga ne istiramo i tako. Dobro. Uglavnom, eto, to je to, ukoliko vam se svideo smeštaj, ukoliko želite da ostanete baš ovde, ostavit ćemo naravno link u opisu videa, tako da možete i vi da rezervišete upravo ovu vilu. Dobro jutro, drugovi dragi, dobro jutro i dobrodošli u novi dan u Unavatuni. Naručili smo tuk-tuk koji nas vodi do plažice. Pa skoro da tamo. Pogledali smo na aplikaciji PickMe, cena je 112 rupi. Znači ljudi, ovo koristite kad ste ovde, obavezno, nemojte da vrate. Nekad je jeftiniji PickMe, a nekad je Uber. Nekad je Uber, da, nekad je PickMe. Sljedeće što može biti je jedino džabe da voze, ja ne znam. Znači 112 rupi. 300 rupi je 1 euro. Eto, a ovo je 112. Ljudi, tuk-tuk možete da naručite na Uberu i na aplikaciji PickMe. Mi smo sad naručili na aplikaciji PickMe, je li tako? Da, slučajno sam. Slučajno smo ušli, da, to jest nismo slučajno, nego... Ne, ja sam ušla malo pre Uber, pokazao 250. Ja sam kao da zakažem, slučajno odem na PickMe i vidim 112. Eto, da. Nisam htjela na PickMe. Znači uvek gledajte da li tamo, da li ovamo, koristite obe aplikacije pa gdje je jeftinije tu i naručite. Ali šta je poenta priče, ukoliko bi zaustavili na ulici tuk-tuk, pa platili bi sigurno za ovo 400 sigurno. 400 rupi, što je opet smešno, ljudi. 300 rupi je 1 evro. Koliko? 120 dinara. Mi smo sad platili trećinu 1 evra. 40 dinara. Zato sam ja malo pre rekao, sljedeći, ja ne znam, jedino džabe da voze. Tako da koristite ovo, stvarno. Ljudi, evo nas, izašli smo na plažu u Unavatuni. Evo, ovdje smo rešili da se smestimo na ove 2 ležaljke. Možete tako, možete na peške, kako god vi želite. Uglavnom, mislim da se ležaljke ne naplaćuju, ali sad ćemo sve da saznamo pa ćemo da vam javimo. Dovoljno je samo da poručite neko piće ili klopu i ležaljke imate besplatno, što je neverovatno. Ljudi, uspeli smo da utanačimo, što se kaže, koliko koštaju ležaljke. 1000 rupi košta jedna ležaljka ukoliko ne jedete ništa. Znači, možete da dođete, da legnete i da ništa i ne jedete i ne pijete, platite 1000 rupi po osobi i to vam je to. Ukoliko samo pijete, takođe je 1000 rupi, a ukoliko jedete, onda je valjda besplatno. Koliko sam ja razumeo. I to je konkretno sad za taj lokal gde smo mi. Ja ne znam u drugim lokalima kako je, ali konkretno ovaj gde smo mi je tako. Valjda, ako sam ja dobro skonto, pošto mnogo loš engleski je njihov, mnogo loš. Eto. Dalje, šta sam hteo da kažem? Ukoliko uporedimo plažu u Hikaduvi i Unavatuni, naravno, u Unavatuni plaža je mnogo veća. Mnogo je bolja, ali opet kako za koga. Meni se, na primjer, sviđa onaj vibe u Hikaduvi. Sećate se onih lokala koji su na samoj vodi. Imate pogled onako dok doručkujete ili ručate, nebitno je. Kako kome, svako ima nešto što će pronaći. Eto. Uglavnom, plaža u Unavatuni je mnogo veća. Ovde imate ove jet ski na vodi. Možete da iznajmite. Ja sam pitao za cenu. Košta 10.000 rupi za 15 minuta, što je nekih otprilike, ako se ne varam, 30 eura, 33, možda tako nešto. Eto.
I uglavnom je sve su restorani. Dosta ima porodica. Znači dolaze ljudi sa decom ovde, a logično je zato što nema talasa. Što se tiče mora je ljudi pretoplo. Ja ne znam, temperatura je, nemam pojma, 25 stepeni sigurno. Voda je čista. Nemam pojma. Znači, raj. Stvarno raj. S one druge strane se nalazi Jungle Beach, koji ćemo posjetiti naravno. Jedna lepa plažica, onako malo zavučena. Ide se kroz džunglu da bi se došlo do nje, ali kažu da je mnogo lepa, to ćete tek da vidite. I planiramo da posjetimo još jednu plažu koja takođe ima kornjače kao ona u Hikaduvi, da. A na samom kraju plaže imate ovde školu ronjenja, tako da ukoliko nekog zanima ronjenje može slobodno da dođe, mislim da se dobija čak i licenca ovde u ovakvim školama. I ovde imate mini plažicu, naravno tu su lokali. Evo, došli smo do samog kraja plaže u Unavatuni. Ljudi, kao što smo obećali juče, vodimo vas na Jungle Beach. Evo, usput imate ove male prodavničice, možete da kupite neki kokos, ovde neku igračkicu, a pre nego što se spustimo do Jungle Beacha, usput imamo prelepu jednu pagodu. Sutradan smo se uputili na Jungle Beach, mala skrivena plaža u blizini Unavatune, do koje put vodi kroz pravu malu džunglu, pa već sam prilazak daje poseban doživljaj. Kao da ulazite u mali tropski raj. Plaža je mirnija od glavne u Unavatuni, a more tirkizno i čisto, idealno za kupanje i opuštanje. Mi toga dana nismo imali sreće da vidimo plažu u punom sjaju, a uskoro ćete vidjeti i zašto. Usput smo naišli na impozantnu japansku pagodu mira, beli hram koji se nalazi na uzvišenju i odakle se pruža neverovatan pogled na okean. Ovaj spomenik mira podignut je od strane japanskih budističkih monaha i simbolizuje želju za mirom u svetu. Naziv Jungle Beach opravdava svoj naziv, zato što ljudi kroz džunglicu bukvalno se spuštate, mala džunglica, ali dobro. A plažu zovu mali Jungle Beach, zato što pored ovog Jungle Beacha je kao veliki Jungle Beach. Osnovna plaža koja ništa specijalno nije velika, ali ova je baš mala. To je poenta. Da, ovdje imate ovako džakove da vam olakšaju spusk. Uglavnom, da dođete na ovu plažu, morate malo da se pomučite. Pa već smo skoro stigli, eno ga izlaz na plažicu. Ali ovaj prilaz je stvarno lep.
To je ta mini plažica, sad ćete da je vidite. I evo ga, nalazimo se na plaži. Evo, ovdje imate u ovom tropskom stilu, znači jedan kao restorančić. Ovdje možete da sednete, tu ćemo mi vjerojatno možda i klopati. Ili ne, vraćamo se juče gdje smo klopali kod onih. I evo nas na Jungle Beach, ovdje imate kokos, imate Coca-Colu, vodu. Baš je mala plažica, ali baš je mala. Simpatična plažica, simpatična, mala, baš je mala, ali jako simpatična. I da, evo, u džungli je. A veliki džungl, znaš gde je? Iza ovog kamenja, odmah tamo sljedeća. Znači, odmah iza ovog kamenja sljedeća je ta velika Jungle Beach. Ništa, ljudi, sad ćemo da se smestimo ovdje na neku ležaljku ili ćemo na pesak, vidjet ćemo. I ovdje provodimo ceo dan. U jednom momentu na Jungle Beachu pojavio se i on, pravi gospodar džungle, varan. Ove ogromne guštere možete sresti širom Šrilanke, posebno u blizini šuma i plaža. Iako izgledaju zastrašujuće, zapravo su bezopasni, ako ih ne dirate naravno. Hodaju lagano i dostojanstveno, kao da im celo ostrvo pripada. I u tom trenutku Jungle Beach je za nas postao još uzbudljiviji, jer nikad ne znate koga ćete sresti usput. Ljudi moji, verovali vi ili ne, posle bukvalno samo sat vremena kako smo došli, ogromna količina đubreta iz pravca mora dolazi na ovu plažu. Ja ne znam šta je ovo, evo pogledajte ovo. Znači, kao da je neki čamac neko da je istreso svo đubre koje je imao i evo ljudi skupljaju ovde. Evo, znači oni skupljaju, ali džabe, previše đubreta ima i non stop, ono non stop dolazi. Šteta, jako veliko šteta, voda je tako čista, tako lepa, plažica isto. Prelepa plažica, prelepa stvarno, ali džabe ne možeš, ovo je nerealno sada se kupa čovek ovde. Tako da, provešćemo ovdje još možda pola sata čisto da se osušimo, pošto samo što smo bili u vodi i idemo na onu našu plažu, na glavnu plažu. Pogledajte ovo gajba neka. Šteta. Ljudi, evo skoro da je očišćeno sve, znači svi su se skoro priključili akciji. Mislim na turiste, osim ovih koji su ovdje lokalci i koji rade ovdje, priključili su se i turiste. Pogledajte koliko plastiki. Znači, neverovatno, brate mili. Gledajte ovo, non stop se izvlači đubre iz mora, ali je skoro očišćeno. Tako da svaka čast svima, stvarno. Hvala Bogu pa postoje ovakvi ljudi. Ljudi, nemojte bacati plastiku u more. Eto. Nemojte upotrebljavati plastiku, to je rešenje. Pogledajte kako je lepa plaža, prelepa stvarno. Jungle Beach. Ne znam šta se ovo danas desilo, odakle ovoliko đubreta, ali eto. Daćemo šansu ovoj plaži još jednom sigurno. Nema šta, ona je prelepa, ali ovo đubre pokvarilo ceo utisak o njoj. Vodite računa gde bacate svoje đubre. Ljudi, još jedno mesto koje kada dođete na Šrilanku nikako ne smete da propustite je Port Gale. Ajmo da vidimo.
Gale Fort je bila naša sljedeća lokacija. Jedan od najposebnijih gradova na obali Šrilanke. Zamislite, ovo utvrđenje su u 16. veku sagradili Portugalci, a kasnije ga preuredili i proširili Holanđani, pa se zato i dan danas osjeća miks evropskog i azijskog duha. Šetajući kroz njegove uske ulice, osjeća se da vreme kao da je stalo. Svuda su male radnje, galerije, kafići i restorani koji odišu nekom starinskom opuštenom atmosferom. A kad se popnete na same bedeme tvrđave, pogled na okean je spektakularan. Ono što je posebno zanimljivo jeste da Gale Fort nije samo muzej na otvorenom, već i živo mesto. Ljudi i dalje žive i rade unutar zidina, a UNESCO ga je zaštitio kao svetsku baštinu. Tako da dok šetate možete sretati i lokalce koji žure na posao, decu koje se igraju, ali i turiste iz svih krajeva sveta. Za nas je ovo bila prava prilika da se malo izgubimo u ulicama, da osjetimo spoj prošlosti i sadašnjosti i naravno da napravimo more kadrova za uspomenu. Ali obratite pažnju na nebo, brate. Ljudi, pogledajte nebo koliko je lepo. Ljudi moji, verovali vi ili ne, sad nije sezona kiša i ovo isto možete očekivati na Šrilanci. Meni je lepo, znaš da mi je prelepo. Gledajte kad je sezona kiša, kad nije. Sezona kiša je od negde aprila, možda meseca. Uglavnom obrnuto je, kad je kod nas leto, ovdje je sezona kiša, a kad je kod nas zima, ovdje je sezona. Ali evo, mi smo u sezoni i ovakav pljusak nas je sačekao u Unavatuni. I ko je rekao da nema lepa kapa da se popije? Da. Ljudi, evo nas na Turtle Beachu u Unavatuni. Kako ćete to da prepoznate? Tako što imate ogroman kamen u obliku žabe. Jeste. Evo nas u Unavatuni, ali na drugoj plaži. Nalazimo se na Turtle Beachu. Ko se seća kornjačica u Hikaduvi, znači iste takve kornjače, ljudi moji, imate i ovde u Unavatuni, još južnije od one plaže, naše glavne plaže u Unavatuni, nalazi se Turtle Beach i ovde isto možete da hranite kornjače. Ljudi, ovde takođe duž cele plaže imate ležaljke, imate nekoliko barova, tako da možete da uzmete i piće, da se malo osvežite. I evo sad ćemo da vam pokažemo i kornjače ovde. Plaža Turtle Beach je mala i prilično skromna,
Nema luksuza ni glamura, ali ima nešto što retko koja plaža na svetu može da ponudi, a to su morske kornjače koje dolaze tik uz obalu. Dok sedite na pesku i posmatrate kako talasi zapljuskuju obalu, u vodi se pojavljuju njihove glave, a nekad ih možete vidjeti i kako mirno odmaraju u plićaku. Plaža je poprilično mirna, tiha i idealna za one koji traže drugačiji doživljaj od klasičnih plažnih gužvi. A ako želite da provedete vreme u društvu ovih okeanskih bića, Turtle Beach je pravo mjesto. Wow. Dalje tamo prilike nema ništa. Malo i teže za kupanje, pošto ima ovo kamenja. To je ljudi to. Jako posećena plaža, ima dosta ljudi. Ali zanimljivo je. Treba doći ovde i slikati se s ovim kornjačama. Vidite, ovde imate ove ležaljke, možete da legnete lepo. Ne znam koliko to košta, mi smo na pesku. Ali verujem da nije skupo. Eto, dođite i uživajte u Turtle Beachu. Sljedećeg dana uputili smo se u Mirisu. Unavatuna i Mirisa nisu baš komšije, ali nisu ni daleko. Ima nekih 30 km između njih, što znači oko 40-45 minuta vožnje. Naravno, ako idete taksijem, to ide laganica, ali mi smo se odlučili za Crazy Bus. Tu tih 40 minuta izgleda kao prava vožnja kroz video igricu, sa muzikom, brzinom i adrenalinom. Ali sve se zaboravi onog trenutka kad stignete u Mirisu. Ljudi, na samo sat vremena od Unavatune nalazi se još jedno mesto koje nikako ne smijete da propustite kada dođete na Šrilanku, a ono se zove Mirisa. I evo, mi smo rešili da do Mirise dođemo autobusom, a ujedno i vama pokažemo gradski prevoz. Cena karte je 150 rupi po osobi i vozimo se, kao što sam rekao, nekih sat vremena. Inače, ovaj autobus zovu Crazy Bus, zato što bukvalno svi mu se slanjaju sa puta. Znači, voze ko nenormalni. Tako da, opravdano ime Crazy Bus. Ljudi moji, posle nekih sat vremena vožnje, mada se meni činilo da je manje bilo vožnje nego sat vremena. Ne, manje je bilo, sve ću ti kažem. Jeste, bilo je nešto malo. Bilo je 45-50 minuta, tako nešto, sat vremena nije bio, zato što je vozio kao manijak. Uglavnom, stigli smo u Mirisu. Evo nas, idemo sad pravo da vam pokažemo kako izgleda plaža u Mirisi. Ljudi, evo na putu do plaže smo rešili da se častimo sa jednim kokosom. Kažu da... Sa jednim, po jednim. Pa po jednim, živjeli dušu. Ovaj žuti kažu da je mnogo ukusniji. Da, malo je slađi. Pa oni sam je manje, ti znaš bolje da li je slađi. Ti se ne pio, ja sam ne probala. Pa pila si i ti u ovome, Pa probala sam malo. A onaj? Pa generalno si pila onaj. Nebitno je gde. Duš te lepo. Uglavnom, dok pešačimo do plaže, da se malo razladimo sa kokosom i da uživamo.
Ljudi, zašli smo u jednu uličicu sa glavnog puta, jako zanimljivo, ovdje imate bukvalno svako dvorište, evo ga, vezuju daske za surf. Rekao sam već da je Šrilanka jako poznata po tome što ljudi dolaze ovdje da surfuju. Uglavnom, baš dosta ima ovoga smeštaja za izdavanje. Evo, pogledajte kakve lepe. Da, vile i sa jedne i sa druge strane. Ne samo ovdje u Mirisi, u celoj, duž cele obale, ja mislim u svakom mjestu vam je ovaj fazon. Svuda možete bukvalno peške da dođete, ne peške, nego da rezervišete preko Bookinga 1-2 noći, a onda da tražite smeštaj sami. Jer bukvalno na svakoj kapiji je napisano rooms. Kako? Surf je ovo, cijela ekipa. Da. Da, surf je baš rasprostranjen. Mirisa je jedna od najpoznatijih i najlepših plaža na jugu Šrilanke. Beskrajni zlatni pesak i talasi koji privlače surfere iz celog sveta. Mirisa je mesto gde možete da se potpuno opustite, ali i da potražite avanturu, bilo da je u pitanju surfovanje, vožnja čamcem ili istraživanje Kokosovog brda koje se nadvije iznad plaže i koje je samo po sebi lokacija koju ne smete zaobići. U svakom slučaju, dolazak ovde je bio pun pogodak. Ljudi moji, ja ne znam za vas, ali meni se ova plaža u Mirisi baš sviđa. Nemam pojma, nekako mi je jako slična sa onom u Navatuni. Nešto me tu podsjeća, ne znam. Pesak je mnogo mekši, ali sama plaža mi se sviđa. E sad, šta je razlika ovde u Mirisi? Evo, crvena zastavica, što znači da ne sme da se kupa, valjda, koliko se ja razumem. Nezabranjeno kupanje, ali dobro, ljudi ulaze. E sad, šta je razlika? U čemu je najveća razlika? Razlika je u talasima, ljudi. Ovdje su ogromni talasi i bukvalno ne možete da se kupite. Možete doći do kolena i tu vas već zapljuskuju talasi. Opasno je. Tako da to je glavna i ogromna razlika između plaže u Navatuni i Mirisi. A sama plaža kao plaža je, ljudi moji, fenomenalna. Nemam pojma, meni se mnogo sviđa sve ovo. Tako da, eto. Naravno, duž cele plaže su vam barovi, kafići, restorani, ležaljke su izbacili na plažicu. Mi, evo, seli smo u jedan restoran ovde, to jest legli na ležaljku. Besplatno je, ništa ne plaćate ukoliko kod njih nešto poručite da pojedete ili da popijete. Tako da, eto, to vam je to. Ljudi, na kraju ove plaže ima ovde ovo ostrvce. Ja ne znam sad da li ćemo mi tu da se penjemo ili nećemo, ali sad ću da vidim da li uopšte postoji put ili mora kroz vodu da se ide da bi se došlo do tog ostrvceta. Vidim dosta ljudi da se pentra tamo. Ne znam šta ima zanimljivo, ali verovatno pogled odande je jako lep. I još malo dalje tamo je ono čuveno brdo sa palmama koje vi sad upravo vidite na ekranu, a mi ćemo ga posjetiti danas, samo malo kasnije. Eto. Koliko vidim, plaža u Mirisi, evo sad sam naišao ovdje na jedan bar. Plaža u Mirisi je jako slična, pa da, evo je ovdje glavna ulica. Je slična kao ona u Hikaduvi, ko se seća, ko nije pogledao Hikaduvu, naravno obavezno neka to uradi. Nemojte da propuštate naše videe. Da, evo ga glavni put. Evo ga ovdje glavni put. I bukvalno plaža vam je pored puta.
Tako da jako slično onome u Hikaduvi. Ljudi, evo kao što smo vam obećali, vodimo vas do brdašca gde se nalaze one palmice. Sigurno jedna od slika kada ukucate na Google Šri Lanka i kada idete na slike, ja sam ubeđen da je jedna od slika to brdašce sa palmicama. Tako da, evo idemo, uzeli smo kaficu, rešili smo da idemo peške, pošto ima 1 kilometar da se pešači. I vodimo vas da vam pokažemo čuveno brdašce. Želeo bih da napomenem jednu stvar. Mislim da sam pričao o tome kad smo bili u Kolombu ili nebitno, znam da sam govorio, mada je u Kolombu još i Bože pomozi što se tiče toga u odnosu na ova ostala mesta. Radi se o pešacima. Pešači su ovde ljudi jako ugroženi, znači ne postoji trotoar. Trotoar ne postoji. Tako da morate da otvorite 4 očiju kada se krećete ulicom, ovako kao mi. Idealno bi bilo da iznajmite motor, ali ukoliko nemate A kategoriju, nemojte se igrati. Postoji verovatnoća da će vas pozustiti policija i što biste plaćali kazne. Tako da krećite se oprezno, koristite javni prevoz, imate tuk-tuk. I eto, to vam je to. A mi se približavamo našoj destinaciji Coconut Hill, čuveni. Kad ste već u Mirisi, jednostavno ne možete da preskočite Coconut Hill. Ovo je mesto gde palme poziraju bolje od svih nas zajedno i mesto gde zalazak sunca izgleda neverovatno. Mnogi ga zovu i najfotogeničnije mesto na jugu Šri Lanke i nisu pogrešili. Do brda se stiže kratkom šetnjom iz centra Mirise, a kad se popnete gore, pred vama se otvara neverovatan pogled na Indijski okean. Palme se njišu na vetru, talasi udaraju o stene, a vi imate osjećaj kao da ste u raju. Nije ni čudo što ga influenceri toliko vole, jer svaka fotografija odavde izgleda kao razglednica. Kako je dobro kad ovako dođete na neko mesto koje ste do juče gledali samo preko interneta. Ovo ovde je naše mesto i ovde ćemo da završimo naš današnji dan u Mirisi. Vreme je za time-lapse. I tako od Unavatune preko Gale Forta pa sve do Mirise i Coconut Hilla, jug Šri Lanke nam je pokazao koliko je čaroban. Ako vam se dopalo ovo putovanje, obavezno stisnite like, zapratite kanal i bacite komentar. Nama to znači mnogo, a vas čeka još gomila avantura koje tek dolaze. Vidimo se u sledećem videu.